Ti si malo toplo već sad za kapu. Pa jeste, ali promašio si. Kapa glavu čuva. Pa da, znaš da on ne nosi pa, ovaj... Pa, koga šiša. Jesi čuo da je malo promukao? Da malo na zebu. I, i vrišti na nas. A mi navijamo za njega da ostane... Ne, ja ne navijam za njega. Pa kako da navijamo, ostaćemo bez emisije? Ne za ovaj... Kako ćemo da ostanemo bez emisije? Ko on ode, za koga ćemo... Promenio se koncert, pa šta ti je, čovječ? Sad smo došli na televiziju, boš nas briga, ima da pljujemo svakog. Izgleda smo počeli, brate. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u 147. izdanje Dobar, loš, zao. Da, kapa, ne treba više, pazi, stvarno vruće. Pazi, kada bude semitovala ova televizijska emisija, bit će 10 stepeni. Da. Znači, nikom neće trebati kapu. Biće Sveti Jovan. To ja jedino sam zbog kusurine moram nositi kapu. Pa ti mi nosimo kapu, da. A šta da radim? Znaš ti šta je ispod? Čudo. Da, ali pripetili smo prošli put da kao da se farbo kad je bio na... Izgleda su to ipak bili reflektori kod Marića. Bili reflektori, jer ne da mu je izbledela samo ta kana, nego Bog te pita šta je sve se umeđu vremenu desilo. Nijedna vakcina nije dopremljena u Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, a u Albaniju samo 900 komada. Srbija ima već skoro 1,5 milion od tri proizvođača, zahvaljujući snalažljivosti srpskog predsednika i vlade Republike Srbije. Ali srećom, mi smo bili dovoljno smo bili pametni da radimo za sebe i za svoju zemlju i da izvučemo najviše od naših partnera. Znao sam ja kako to ide. I nije mi prvi put, već sam dovoljno matur i mnogo iskustva imam da tačno znam koliko morate da se izborite da bi zemlja nešto dobila. A kao što vidite, mnogi drugi nemaju ni jednu vakcinu. Kad biste više voljeli da imate predsednika koji nije obezbedio ni jednu vakcinu, a da me hvale negde, ili predsednika koji je spasao desetine, stotine hiljada života, pa makar me svi napadali. A farba se džukela, bre. Farba se samo promenio boju, majke moga. Pa ne, ova kana brzo ide, kana brzo ode. Ali bi mu otišao na sedu. Ali vidi, Mare, da ti kajem, svaka mu čast, toliko nam je vakcine obezbedio, a ovi nemaju ni jednu. Ako mogu da prokomentarišem prilog. Ni jednu, nema vakcinu. Dakle, ja bih voleo da imamo predsednika, najviše bih voleo da imamo predsednika koji nije ubica. Najviše bih voleo da imamo predsednika koji nije žrtvovao više puta ceo narod tokom ove pandemije. To bih jako voleo. Najviše bih voleo da imamo predsednika koji se koji radi u okviru svojih ustavnih ovlašćenja. Najviše bih voleo da imamo predsednika koji nema dijagnozu. A ko je takav bio? Pa dobro, recimo ga... Bio Toma, brate. Toma se nije bavio. Znaš šta, Toma se nije bavio. U odnosu na ovo čudovište. Tomu od blata pravio bi sada. Bukvalno. Ovo đubre misli da to što on sad nabavlja vakcine će da povrati 7, 8, 9 hiljada mrtvih, koliko će ih biti, neće im se broj znati. Ni onih koji su umrli od korone, niti onih koji su umrli od posljedica korone. Znaš li koliko ima sada ljudi? Sada vidimo. Koji mjesec, dva ili Pazi, tri kasnije... Pazi, ovo je sada drugi krug za bolesne, za obolele, za preživjele od korone. Ovo što se sada dešava, dakle, vidio si šta se dešava? Dešava se to da ljudi, vidio si Čedabre jedva osto živi. Vidio si Žujevića, našeg gosta. Pa dobro, znaš da je on drčan, možda je kod njega taj infarkt... Ne, nije infarkt, jedan pluće, voda u plućima. To je korona. Dakle, iz ličnog iskustva u porodicama našim znamo šta se uradi. Ovo čudovište, razumeš, da. Ovo čudovište misli da će on da sad nekako... Dobro, kod većine stoke koje se da manipulisati, proći će mu taj trik. I bit će u fazonu, evo, gdje ste zaista doneo vakcine. A Makedonci ništa. Odvratno je. Dakle, videli smo juče kad smo snimali emisiju da se vakcinisao Zlatibor Lončar kineskom vakcinom, to je tako je rekao, ko zna čime se vakcinisao. Isto i ovo đubre je rekao. Ti njima veruješ? Ma ne, naravno da im ne verujem. Ja ne mogu da verujem, ja njima ništa ne verujem. Znači, ja sam napravio svoje lično istraživanje. Mm-hmm. I pitao sam svakoga do čijeg mi je mišljenje stalo da. O vakcinama i sve ostalo. Šta je zaključio? I zaključio sam ovako. Ako uporedimo vakcine, možda sam to i pričao, ali sad imam pravo u teme, ako uporedimo ove vakcine sa televizorom, da. Svaki televizor daje sliku i ton. Da. Kineska vakcina je najstariji televizor, crno-beli. Da.
Radi, upališ ga, radi. Ne znamo da li radi. Ruska vakcina nije prošla. Ej, niš, televizor u boji. Ali kineska, radi. Nije, kineska još nije prošla završnu fazu testiranja. Pa sada, to će da bude u Srbiji. Pa to će da bude. I, a Pfizer, znaš, Pfizer to ti je ono, kao nov smart televizor. Znaš, nikad ne znaš šta će da se desi. Zaboravio si na moj favorit, a to je Oxford AstraZeneca. Pa i to ti je malo novija vakcina. Pa i kao i jeste ruska. Jeste kao ruska, ali je malo... Vektorska, razumeš. Da. Sve sam naučio. E. O šimpanze, i, znači, uzmu ovaj jel, adenovirus koji šimpanze izaziva, razumeš. Ti će budi šimpanza malo. Tako je. Ja bi najradije Oxford AstraZeneca. Oxford, eto, ja tako sam. Ali nećemo da reklamiramo nijednu. Ne, nećemo nijednu da reklamiramo. Mi smo mislim, se izjasnili. Mislim da će on je I tu se kuči da će i toga da nabavi, ali zato što je najjeftinije, brate, pa i čuva se na temperaturi. E sad, definitivno sam ga provalio otkud nama Pfizer vakcina. Izletao se na aerodromu. Rekao je da je Srbija dala 2 miliona unapred za neki za ispitivanje te vakcine, pa je posle dao još skoro 5 miliona za kupovinu. Znači, Srbija na neki način učestvovala u istraživanju, ispitivanju Pfizera, pa smo verovatno nekim kanalima dobili. Ono što... I nismo i baš puno dobili. Pa nismo i dobili puno, ali dobro, imamo. Dobro. Nema Makedonci nemaju ni jednu, šta hoćeš? Prodali smo im danas, juče 8.000 komada. 8.000 komada. Hteli da im poklonimo, oni hoće da plati. Tu me Zajev oduševio. On je rekao, hvala Srbiji i hvala srpskom narodu. Nije rekao hvala Vučiću. Bogu hvala. A ovaj što testeriše sa time kako on spašava živote, ne bi mu bio koži. On ovaj, dakle, ne spašava živote, on uništava živote i on uzima živote. No. Nikada, ja se nadam će krivično odgovarati za sve ono što je uradio za sve ovo vreme. Da. Boli me uvo koliko je vakcina nabavio. Da. Dužnost ove države i svake su, države... Pa što se ne dele vakcine? E su rekli utorak, kreću novinari da vakcinišu. Evo, smo prijavili juče, smo se, smo dobili. Gledao sam juče. Ma daj, molim te. Ti se prijavio za novinarsku? Pa da. Pa ne možeš, ja ova koju ja hoću nije još stigla. Ovaj, a neće da reklamiraš. Nego bi me zvali, rekli, ok, esencijalni Vidojković u novinaru, dođi, stigla najnovija vakcina iz Kine. Da te bocemo malo, da viš kako bi se prevrnuo od prek sutra. Da. Dobro. Ovaj, nećemo reklamirati, svako ima nek svog favorita. Doktori lepo kažu, ona koja vam je pri ruci, njom se bodite, razumeš? Ako vam dođe ortak iz kraja, razumeš, sa kašičicom zarđalom od ozdao, da vakcinu i njom se bodite. Bzivu li Libova suvo, vrate. Možda je taj najbolja. Ali samo se nadamo da se rade i da će da rade. Rade, da više bre, polako, rade. Ali rade, sigurno stavimo rade, tačku mesec, dva, pa onda opet. Pa opet, a? Pa još mesec, dva. Pa dobro, možda 6 mjeseci, ajde. Ajde, drugi 6 mjeseci. Dobra ti je frizura, brate, izgledaš kao dirigent. Ona ja? Kao ozbiljan dirigent izgledaš. E, kako pa... mi sad fali leptir maš na ovdje. Ne fali ti uopšte. Ne fali ti da se još malo razdrljiš. Da, malo ovako. Ajmo sad na muku. Muka. Pet devojaka progovorilo o seksualnom zlostavljanju poznatog učitelja glume Miroslava Aleksića. Aleksić priveden. Najstrašnije je što je teren pripreman godinama od ranog detinjstva. Od strane jednog monstruma, devojke koje su sa mnom i ja, ne možemo da dozvolimo da neko preživi ono što smo mi. MUP veruje da ima još žrtava i poziva ih da se jave. Kako im pomoći? Da počnemo da slušamo žene, da počnemo da pitamo svoje devojčice kako su, da ih zaista pitamo kako su, da ih pitamo da li postoje, da sa njima otvorimo teme neželjenih dodira, neželjenih pogleda, neželjenih govora. Ne možemo da pomognemo ni žrtvi, ni potencijalnim budućim žrtvama dok se o tome javno ne govori i dok se ne skrene dovoljno pažnje javnosti na to. Bio ja, brate, tako mali, znaš, i kao budem u fazonu, hoću ja na karate. I pošalju mene, moji na karate, prvi čas, i trener, dakle, da, ovaj, nas poređa ovako, stavi nas u onu pozu, brate, za karate, i uvati, i smrad svakog saplete, da svako padne, bez upozorenja. I ja kažem, duj ga, brate, znači idem ja kući. Znači ti počeš da psuješ, ja? Od uvek ja psujem. Mi smo tu Vidojkovići psuju, psuju brate, razumeš? Tako da, ja ću se truditi, pošto je bilo vas par plačepičke koji ste kukali, ja ne mogu da ono pištenje istrepim i okej, okay, trudit ću se da malo manje, ili ću kažem, boli me krastavac ili ne znam ja šta. Nešto. Znači, cenzura dolazi od strane gledalaca koji kukaju zbog pištanja, da, razumeš, da, ono koje ste vi. Dakle, ovo je proizvod, ovaj kreten, je proizvod onog najgore komunjarskog sistema, razumeš, koji je vlada u ovoj zemlji
pre ove bande, a to je da uvek postoji prvo. Uvek postoji taj neki strogi drkađija, taj neki monstrum. Što je najgore, postojali su u školama. U osnovnoj školi uvek postoji taj neki... E, mogu samo zarezati, samo ti... Voliš da me prekidaš, ja ne mogu ja se zaletim, samo a ti ajde zapravo. Mi smo imali u školi... Pa svako je imao, to ti kažem. Lika koji nas kako je tukao. Kako ste ga zvali? Zvali smo ga Pacov. Mi smo zvali ovog Napoleon. Pacov. Moja keva je došla sa oklagijom u školu da ga lema. U srednjoj školi, brate, imali smo pazi, pravno-birotehnička. Imali smo fizičarku, znači fizika, samo u drugoj godini, koji je obarala na godinu po cela odeljenja, znači na avgust pa na godinu. Pa kompleks, zato što nije predavala prirodnjacima. Nego... Ima si onog monstra, onda idemo dalje, ima si onu kretanku sa geografskog fakulteta. Da, ono koju je maltretirala. Zbog koje niko živ nije geografiju. Da. E, onda idemo još gore, još crnje. A to je filološki fakultet. Ima tamo neki što ga zovu Džrkov, koji, brate, se isto tako ponaša, razumeš, upropastio celu srpsku književnost i gomilu profesorki srpskog. Pa onda idemo još crnje, a to su umetnički fakulteti, jer uvek postoji ta neka fama da ti moraš da ideš u Šumatovačku da bi upisao neke likovne umetnosti. I sad prvi put čujem u životu za nekakvu jebenu školu nekakvog Mike Aleksića. Miroslava Mike Aleksića. Mike, koji idu kod Čika Mike, po 10 godina idu kod Čika Mike, koji je strog, tere ih da recituju oče naš, ali igra u slučaju njegova žena radi, razumeš, na faksu. I znaš, op, i pa tako. Pa to je najgore. To ti kažem. Znači, to je sistemski problem. Ajde da zamislimo da nije bilo silovanja. Silovanje... Samo bilo ovog maltretiranja psihičkog. Samo to da je bilo. Svi to pričaju da je taj znači, tip bio... Oni koji su najlepše pričali o Miki Aleksiću sada govore o tome. Da su živjeli... Mika Aleksić, bre. Da. Znači, to je jedna životinja i mislim, znaš, posle toga smo, i zato smo na kraju i stigli do ovoga, da imamo sad popuno suprotnu situaciju. Sad imamo fakulteti škole koje upišeš, daš pare, ne moraš nijednom da odeš i dobio si diplomu, jebeti se. Znači, u ovoj zemlji ne može da se nađe neka normalna sredina. Ili su neki monstrumi. I imali smo, eto, ta deca silna su imala tu nesreću da su imali monstruma u školici za glumu u kojoj su išla deca od 6 pa do 17-18 godina. Ej, do fakulteta. Do fakulteta, koji ih je drkao na sve moguće načine. I još, još je pridi silovao. To silovanje je vrlo, vrlo zajebano krivično delo, naročito kada je jedan na jedan. Ajde da vidimo kako će sad posle 7 ali mnogo, ili 8 godina... Znaš šta, Marko, da ti kažem, ima mnogo... Da bude mnogo, dokazano mnogo na sudu. Mnogo ima sada tih iskustava koji se iznose sada. Da bi to bilo ja o pojedinačni slučaj ovo. To je sistemski čovjek očigledno radio. Ovo ne možeš da negiraš. Prvo, gledaj. Ko negira? Pa negiraju budale, bre, na sidu šta pišu Mileni i tako dalje. Ja sam vidio sam samo onog jednog monstruma koji izgleda... Sa fakulteta, predaj na medicinsku fakultetu čovjek je. Vidio sam onog nekog doktora, brate, koji izgleda kao đavo lično. Hirurg, onaj koji... Pa dobro, on je satana, tako da on je okej da te stvari priča. Pa ne, ali hoću da ti kažem, čekaj, bre. Ja sam vidio u komentaru, ovo je spin, dakle, ovime se sada bavite, a ne bavite se vakcinacijom. Da. Ili... a šta je najzanimljivije? Milena Radulović je devojka koja svoju karijeru glumačku uspešno radi u Rusiji. Ona bukvalno više i nema ovde uloga, jer ona radi sve filmove u Rusiji. Pogledao sam njen, ona non stop neke premijere ima. Znači, ona nema razloga sada. Stvar je u tome. Mogla je da ćuti i dalje, ali ono što je najvažnije, mi nemamo pravo njih da osuđujemo zato što su ćutale. Ma ne, bre, nemam pravo društvo da reč im kaže. Jelena Veljača me oduševila, bila je u hrvatskoj televiziji na HTV-u. Brate, stani, pričaće kada su stani, bre, trošimo vreme, Kulačine, to su najelementarnije stvari. Imaš sobu, evo, koju su deca, imaš sobicu sa strane. I dovedete Dobričika Mika ili Zličika Mika, kako god, i kaže ti ovako, slušaj, čero... Da li se krećeš? Čekaj, bre. Morećeš, brate, neki put da igraš iz scene seksa, razumeš, neće ti se svidjeti, bit će neki kao ja, razumeš, i dođi ti pokaže kako to izgleda. I to se sve dešava jedan na jedan. Sa ko zna koliko devojčica, ko zna koliko godina. I naravno da ćeš da ćutiš, zato što ti da bi osudio tog monstruma, ti moraš da imaš dokaz. Znači, njihova reč. Znaš ti šta je? Znaš ti, kad su Jutku osuđivali, makar svim one poruke, brate, da, imao si dokaz neki, jedva si ga čoveče nekako osudio. Ko će ovo čudovište da osudi, bre? Kako? Pa on je već rekao da nije kriv. Na osnovu koje? Pa normalno, pa nego šta će kaže? Ja sam ih učio glumi, imam ja svoje metode. Ja sam Mika Aleksić. Spremao sam ih za život.
za uloge, za producente. Znači, nemojte nikada da trpite nikakvo nasilje. Ako hoćete se bavite umetnošću, verujte u svoj talent. Nemojte, bre, da idete ni u kakve Mika škole. Nemojte nikada da trpite bilo ko da vas zostavlja. Odah mu vratite. Kogod je? Da. Profesor, jebe mi se šta si, brate. Vratit ću ti odmah. Ja tako ćerku učim. Bukvalno je kažem, kad god nešto, šljus. Nikad na nasilje. A kamolin, ovo silovanje je teško krivično delo. Ajde, nego, znaš, po starom zakonu, on će odgovarati po starom zakonu. Do dakle, 15 godina. Do 15 godina ne može kao malčanac da dobije doživotnu. Razumeš? Da. Ali, ko zna, možda mu neko, možda bude neka pravda u zatvoru ili u pritvoru. To verujem, to sam ubeđen. Ma, nisam baš siguran, ni ti robijaši nisu baš onako kao što ti zamišljaš. Ma vole, mi Markoni, nemoj da brineš ništa. Fuj. Ovo društvo je odvratno. I ti kada vidiš kad je taj, i on je bio bre upravnik Boška Buhi, i ti kada čuješ kako je i tamo ti bio upravnik, pričaš bre sve vreme o sadisti. Odmah, ti ovako, dobro sad, dragi gledalci, ja ne smijem da vam kažem što meni Kulačin inače radi u garderobi. Jer ipak to je naša stvar. Ne smijem da vam kažem, ali za 7 godina... Ali jednog dana. Jednog dana, kad skupi hrabro, to je druga stvar. Ali nemojte slučajno da dopustite da vas neko ne maltretira. Zezda se, naravno, Kulačin i ja smo ko braća, ali ona dobro, nismo ko braća i Vučić da se bijemo, da ovaj mlađi bije starije. Mi smo oni to dobri burazeri. To bi značilo ti. mi smo dobri burazeri, nema između nas nikada nije bilo trzavica, brate, da li je realno 4 godine? Evo te, peta pa čovječ, godina. Ej, sad peta. Znam što brata nisam imao, jer imam svog brata ispred televizora. A ja imam 2 brata u Boru, ali ti mi dođeš najbliže. Ne, ljubite, brate. Nemojte, deco, da trpite zlostavljanje nikad, odmah prijavljujte zato što takih govana ima i sad i u ovom trenutku. I nemojte misliti da na drugim fakultetima drugačije. Uvek ima, eno i na pravnom brate, imaš čitavu organizaciju kupovanja, kupoprodaje ispita. Pa nemojte misliti da koliko ima profesora koji tako isto dovlače studentkinje jedan na jedan. Dobro, sad valjda ima pametne dece koje će da snimaju to telefon. Čekaj, da li ima i ovog obrnutog? Šta misliš? Čega? Da li ima profesorki koje jure studente? Pa znam šta, ako je dobra riba, brate, otko znam, brate, silovanje, da, ko zna šta je radila ta na geografiji? Da, to je jezivo. Da? Jezivo što sam slušao za tu geografiju. Jel da? Da. Nego da niko nije mogao položiti. Ne može, brate. E, reši upiše na najlakši fakultet, voli geografiju, dečko, ne voli mnogo da uči i nađe na monstruma jebate na 3. godini. Pa, brate... A i na Šačevića, na primjer. Upropasti ti ceo život. Da. Eto, to ti je naš školski sistem. I onda na kraju nekako jedva jebote preko jebenog Mike, jebene Mikine žene, stigneš do njena jebeni FDU, razumeš, i onda se tamo drkaš. Mislim, brate, nisam čuo ni za nju da je veverica. Ni ona nije veverica. Ne kažu ljudi koji su bili kod mnogo boljih profesora u klasi. Znaš ti da je ovaj Mika bio kandidat Arkanov za poslanika? Dobro, to mu je najmanji greh. Tebi je ostalo od prošle epizode. Promenio si kapu, ali ću ne, nego, si. Nego znaš šta? Simpatično Arkan je to, ni najmanje nije krio znaš, šta je. Čitaš Oče naš, pa onda dođi kod čika Mike. Pa to je pizda, bre! To je jedan licemer odvratni, razumeš? Arkan je znalo... Svi smo znali ko je Arkan. Niti je Arkan krio koje, niti umeo da krije koje. Razumeš? A ovo đubre... Razumeš, to je, on je napravio oko sebe famu da on ima svoj stil, da ima to sve, a to je sve da bi privodio klinke u sobicu iza. Koji monstrum, kakav da smrad, priprema za koji kastinge. Gad jebote. Da, odvratno. Ba ja, mislim, Nemojte, deco, nemojte umetnost. Ako hoćete umetnost, onda ko ja, brate, self-made. Nešto možda i napravite u životu. Možda s Kulačinom vodite emisiju. Objavite neke knjige. Nikad se ne zove, se pojavi neki Kulačin pa vas spasi možda u životu. Možda kupuju vam neke knjige tamo, čitaju, otku znam, znaš, ono, bolje sami. Jebote, jebalo vas čeka Mika. Da se mi, ovo je jednostavno bukvalno. Ovo je bila tema koju nismo mogli da preskočimo. Ovo je tema koja ima šanse da... Daj, brate, sad malo sporta, ajde, društveni igramo. Ovo je tema koja ima šanse da možda od ove Srbije napravi neki korak. Kreće napred, konjem. Ali ako ćeš ti konjem, ajde, ja ću, da te vidim. Ja ću sa kraljem, bez kralja ne valja, okay. A mi da vidimo čemu se radi. Ja ti jedem kralja, odmah kraljicu. Aj, pa dobro, ja tebi kralja i topa da uzmem. Važi, nema frke, ja ću ona, brate, dobro. Lovca ovde da ti stavim, a uzet ću ti 2 piva. Dobro, ajde da vidimo mi ovo. Ajde, ajde da vidimo piva.
Još jednom hvala i predsjedniku i njegovim saradnicima, ministrima koji su danas došli da podrže ovo što smo uradili i neka je na sreću i zdravlje sve ovo što smo uradili i ova gondola da bude na ponos Srbije. Hvala. Služi aplauz čovjek. Jedan ovako velelepan objekat sigurno ne bi ni pomislili na to, kamoli uspeli, da nije bilo našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Šahmat. Eto ti je, brate. Nije. Kako nije? Pa nije. Gde su ti figure? Ma dobro, pa evo gde sam. Ostao je moj Laufer. I pobedio sam te po ko zna koji put. Po ko zna koji put sam te razvalio u šahu. Jel ga od Duda pustio da pobedi, a? Pa da, znaš Duda ovako uradio. Rekao, ja protiv ovakvog genija ne mogu. Koliko je njemu neprijatno bilo zbog ovoga? U Dudi? Ne, Vučiću. Moram rekao, ajde bre, ne prestanite više. A ovako trljao stomak, verovatno ko Mika Aleksić, ono, znaš. Da, ali ću te jebati, mali moji, stamate. Jeli, stamate, se krešeš, a? Ali ću u sobicu da te odvedem, stamate. Ili je bilo, ali nam je bilo u sobici, stamate. Hoćeš iz budžeta pare, a? Čekaj, bre, stani, možda smo pregrubi. Možda je ovo dijalog o vlasti i opoziciji počeo. Jeste. Od onih koji su najbliži vlasti, to je Primo Šapić, koji je toliko blizak vlasti da je i da uđe u Srpsku naprednu stranku. Ko Šapić, pa ajde. Nije nego će Srpska napredna stranka da uđe u njega. Čekaj, to se možda već desilo. Da nije ni svestan drug Šapić. Čoveče, vidi, ono mi je drugi veliki promašaj koji smo imali u emisiji. Šta bilo? Šta? Pa za malo sećaš se Duda da nam dođe jednom u emisiju. Dobro je da nas ispalio 16 puta. A Stamat nam je bio. Pa dobro, ali nije bio sam. Nije bio sam, pa se to možda se vadimo. Srećom bio je sa Zelenim. Eto, ko kaže da nema... Ko je bio, Zeleni i Stamat? On, Zeleni on, da. Da. Zaboravio sam, činili se... Saša Punović nije mogo da dođe. Kao da je neko i treći bio tu. Pa nije, Saša nije mogo. Nije mogo, nije hteo. Šta sad treba komentarisati ovde? Pa eto. Oćemo da budemo u onom fazonu, a dude veličina, brate, kad je to, kad vidite, ti kulačine uradiš. Neki živi zdrav. Kad ti kulačine uradiš 0,8% onoga što je Duda uradio u životu, onda se javi. Pa dobro, može čovjek da se proda i sa 100 godina. Nikad nije kasno da ispadneš, brate, da se sagneš ovako. E, ali da te pitam nešto, majke mi, evo, meni to nije jasno. Šta? Ja mogu da razumem sve. Kaži. Godišnica ovog radničkog. Dobro. Koliko, nemam pojma. Nisam možda je Duda malo izlapeo. Ne, nego stavi. Lepo dođeš, kaže gospodine predsjedniče, izvolite, pogledajte. Evo naša spomen soba, evo, lopta, to zbog nemoj palca. Nemoj u svojem sami u spomen slobi. Što imaš potrebu da mu se zahvaljuješ za nešto što je sasvim normalno? Što imaš potrebu da kažeš njemu? Pa ti si pričao one stvari o njemu, nisam ja. Ti. I sad se ti njemu zahvaljuješ. Pa nije bre Vučić problem. Problem smo mi. Mi smo problem. Uvek ćeš, pazi, svake godine ćeš ti naći. Evo, počela je godina, imamo već dva. Dva primjera. Stamata i Dudu. Pa da. Znaš, šta će ih biti do decembra? Znaš koliko mi trne kesa, brate. Pa ne, znam, ali hoću ja ti kažem... Duda je već napravio sličan gaf. Da, tako beš? Bilo ono, da. Bio je negde, isto radnički bio. Tako? Jeste, kada su imenovali Vučića za predsjednika organizacijonog odbora obeležavanja tog. Eto. Tad sam ja otpisao Dudu. I sad ću da se sikiram zobolem. Ne. I Stamata smo otpisali isto kad je napravio deal za godom. Cvile mi jaja za Stamata. Mislim, Stamatović, ej, gledam, brate moj. Šta budemo? Šta? Ali da ti kajem, ja sam tu... da nazovem izdaju, doživeo u mikrosvetu. Znaš, stalno ti to imaš u makrosvetu. U to se to svi smo videli šta se dešava. Ali kad ti to imaš u mikrosvetu sa ljudima pored kojih si sedio u kafiću, pio kafu ili bio na nekim stvari... Kad sam ja to u Šapcu vidim... Ne, pričati u ovoj Šapca, kada vidim, znaš, kada žena sedi sa mnom i kaže joj, neće valjda ovi naprednjaci da dođu, a onda kada dođe, on kaže, ej, a nama će, on zamisli, oni će nama sve da daju da radimo. To ti se zove kulačine naprednjačka magija. I nju ćeš vidjeti i u sljedećem prilogu. Prilogu? Da. Misliš? Da. Ajde. U toku protesta, zvao me
šef kabineta Ane Brnabić. To je dokaz pre svega da ovakva borba, borba na ulicama, borba jezikom koji oni jedino razumeju, dakle, borba sa silom jeste način kako se dolazi do pobede. Ovo me podseća na borbe protiv mini hidroelektrana, borbe za reke strane, stare planine, kada se, su se svi napalili na to i svi su se naložili. I onda se naravno pojavio kao spasilac u poslednjem trenutku i onaj koji je našao rešenje i koji je rekao da studenti su u pravu, smrad koji je okupirao predsedništvo i koji je pobio onolike ljude za vreme pandemije i još će ih biti mrtvih. Isti taj džubretar će da se pojavi i ovde u ovoj, izgleda, izbornoj godini kao onaj koji će da nađe rešenje. Inače, za jednu glupost, razumeš? Prvo, ove komunjare koji su se pojavile tu, koji priču dole kapitalizam. O čemu pričamo, bre? Freelanceri rade za najveće kapitaliste na svetu, razumeš? O čemu, bre, pričate, bre, degenerici glupi? Dakle, samo je stvar u tome što zakon o oporezivanju, one tri babe, ti plaćaš porez isto ko ja. Brate, ja kad sam otišao da vidim kom je porezki instruktor, inspektor, svaka njoj čast, brate, ali ženu je pregazilo vreme, razumeš? Ne može ona da češlja freelancere, sine. To je van njenog domena. Mora se izmeni zakon. Zakon kad se izmeni, od tog trenutka nek se oporezuju freelanceri. Ovako zeznuli su sistem, svaka njima čast. Pa, I šta? Šta? Po ne treba, meni, ko će, će retroaktivno da im naplaćaju 6 godina? To mi nije jasno. Kako retroaktivno? Pa zašto? Tako što će onda da kaže, evo ja ti sad tumačim ovaj zakon, da si ti meni treba da platiš i ko te ne. Stvari, ne može ni to da im prođe. Oni, pa ne može. Svaki sud će da obori, razumeš, pa, ta rješenja. Ali čekaj, zar nije dakle, bolje da kaže? Hoću da kažem da je iskonstruisano, da je dosta ovoga iskonstruisano, da bi se na kraju pojavio Vučić kao spasilac. Pa da, je, te. Kao čovjek koji donao milion kineskih vakcina. Pa već se desilo, je. Već smo imali stare planine, proteste, pa isti ovakvi likovi su šetali za stare planine i ne znam nije šta. Samo zato što ovi, tad je bilo drugo, pa su mogli, brate, i tamo i glave da razbijaju investitorima, razumeš, kada predsednik malo kaže... Malo zbiljnije bilo, kada predsednik kaže, razumeš, pa je ono ozbiljna raja tamo. A ovo, znaš, kad mi dođu komunjare pa mi viču dole kapitalizam, a vamo rade za surove kapitaliste preko, preko ne znam ja kojih p***di materini, razumeš, ne razumem se u to. Ja, mi smo, bre, televizijski voditelji, šta mi znam po tome. Ali znam da ne plaća porez. Ali ne plaća porez samo zato što jednostavno ne može, razumeš, vreme je pregazilo zakon. I pojavila se rupa u zakonu i deca su ih zajebala i kojih jebe. Zašto znači, sada ne može onda, na primjer, da se kaže ok, sad od januara meseca da ćete plaćati porez po toj stopi ili ćete biti dužni da otvorite ove preduzetničke radnje ili nešto da uradite i tako ćemo da rešimo taj problem. Da bude. Pa da, kako retroaktivno, kakve gluposti? Pa neće kakve biti retroaktivno, a tu misliš druže, da je to sve, neće, to je sve napumpano fora da bi se ovaj napravio kao juče spasilac. Juče kad smo snimali emisiju su rekli obustavlja se naprada retroaktivnog. Sve je već viđeno. To su sve fazoni. Znači, mora propala da se plati je moja teorija o tome da je ulica dobar argument. Ma kakva je ovo ulica, bre, druže? Ovo je fake ulica. Zna se šta je ulica, bre. Ovo je sve jedan veliki cirkus da bi se konačno to ozakonilo, a nije moralo da dođe do silovanja nesrećnih ljudi, razumeš, koji su se snašli, ostali u zemlji, snašli se nekako, bre, da šljakaju, ostali ovde, nekako se prehranjuju, oni su našli da im naplaćaju porez 6 godina unazad, razumeš. Ali to tako počinje, to tako počinje, to su igre, razumeš, onda mu ti to kažeš, onda zve, kuku, meni šta na vrede. E, onda takvi si dobio 6 do 8 hiljada evra za kupio novog automobila i boli kugo. I nije isto da si baka prase i nije isto da si, brate, neki profesor učenik profesor norveškog jezika na internetu. Da, ili si išao, brate, u neku šumatovačku jebiga da bi postao nekakav akademski slikar, a nisi mogao da upišeš, pa imaju dvoje na 3 godine i onda si jebiga naučio da ilustruješ i onda si, eto, tamo postao nekakav ilustrator i prodaješ svoje crtežiće za $5, ne znam nija kakvim korporacijama. Znači, nije isto. Znači, daj, sredite jebeni zakon i prosto počnite da ga primenjujete od dana donošenja, od objavljivanja u službenom listu. Preterali a kad bude smo bila prava, brate, potreba otišao nam je ceo topli obrok za januar, brate, koliko traje ovaj prvi video. Bez veze. Dobro, ajde, pa neću pakao, da kažem. Mora prekidam. Onda neću da kažem šta sam hteo. Idemo nema, na reklami i vraćamo se. Dobar. Loš.
Zao! Jeste li spremni, deco? Jesmo, kapetane! Ne čuje vas! Jesmo, kapetane! O, naš gost, Vuk Jeremić! Naš drugar i naš saborac i predsednik Narodne stranke i direktor CIRST-a i šef međunarodne bande lopova, kako te je nazvala naša zvezda, Aleksandar Vučić, Čičolina. Pa da počnemo, dobrodošao ponovo u Dobro Zao. Hvala puno i baš ti je drago široko. Uplašio se za neću više vidiš, nikoga ga zove. Da. Jedna trenutka sam mi delovalo kao nešto bojkutujete, mislim. Nema razloga, brate. Pa ne, pa sad vidimo. Sad sam opušten. ajde da vidimo šefe međunarodne bande lopova. Juče kad smo snimali ovu epizodu, došlo je do preokreta u sudskom procesu ili u stvari do zastoja u sudskom procesu koji ti tužio Čičolinu. Pa nije, kao prvo, za one koji ne znaju, pre 2,5 godine mi je Aleksandar Vučić na nekoj konferenciji za štampu sve sa silnim nekim ambasadorima, a pred međunarodnim domaćim medijima, svima živima, rekao Vuk Jeremić je šef međunarodne bande lopova. I upio to čovek. I ja sam ga ja naravno tužio zbog toga, jer ja nisam šef međunarodne bande lopova. I to je bilo pre 2,5 godine. I desio se juče još jedno ročište, nemam pojma sad već koje je bilo, još uvek pripremno ročište. I sudija je donela odluku o tome da se na neodređeno odloži to suđenje. A razlog je sledeći. Naime, advokat Aleksandra Vučića je rekao, znamo mi da je Jeremić u Americi na tom nekom suđenju bio samo svedok, ali znate kako, ne zna se do kraja suđenja da li se status svedoka, da možda pređe u status osumnjičenog, pa dok se to ne završi, da mi odložimo suđenje. A možda će advokat da postane sudija? Pa kada će se završiti, Vučević? Pa završilo se pre 2 godine. To u Americi. Da, to u Americi gotovo pre 2,5 godine i onaj koji je... I koliko si dobio? I onaj koji je bio suđen, taj je već na slobodi. Na slobodi, dobro. Dakle, ja sad kažem, slušam, ne uverujem šta čovjek kaže. Sudija je nešto tuc muc, ja se javim, ja sam naravno imam advokata tu i tako dalje, međutim ja zaustavim advokata, kažem, izvinite, gospođo sudija, ali to suđenje je završeno. Ova ga pogleda, ovaj kaže, pa ne znam ja da li je završeno. Nisam ja o tome obavešten. Pribavite dokaz o tome da je to suđenje završeno. A svi svetski mediji pre 2 godine javili da je suđenje završeno. Kaže, dok se ne dobije jasan dokaz da je to tačno, ja predlažem da odložimo suđenje. I ova žena kaže, može. Pa dobro, zalomila ti se sudija, nije kao Boškić. Viš, Boškić je u prvostepenu oduzeo 200.000 dinara. Kako to komentarišaš? Doduše, to je prvostepeno, znači... Prvostepeno, da, možda će se ovi žaliti, možda će se žaliti. Možda će na kraju Boškić platiti. Ljudi, znači šta? Pa tu plaćaš, ono plaća ako izgubi. Da, plaća sudske troškove. Da, da. Pa, pazite, ovo traje već 2,5 godine i mi smo još na pripremnim ročištima. Ali bila je još jedna zanimljivija stvar. Pa kada, brate, Čičulino se tužio, pa, ni manje, ni više. Znači, nije zezanje. Popozni, brate, uzme i slaže masno. Čekaj, pred svim medijima, svetskim, slaže o meni. I pazi, i time ne samo da naruši moj ugled, što je očigledno, ako za nekog kažeš da je šef međunarodne bande lopova, već on tim naruši, s tim što njega za to boli uvo, on time naruši i ugled Srbije, jer ja sam ispred Srbije predsedavao Ujedinjenim nacijama. Nisam ja ispred razredne zajednice predsedavao. Ja sam bio kao kandidat Srbije, predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, kasnije kandidat za generalnog sekretara. Ako Srbije kandiduje šefa međunarodne bande lopova, to je implicitno i stvar koja se tiče ugleda Srbije. Ali ima još jedna zanimljivija stvar što je također rekao danas po prvi put advokat Aleksandra Vučića, on je rekao da oni traže da se Vučić izuzme od učešća u budućnosti na suđenju. Dakle, da on nije spreman da se pojavi. Nakon što je 100 puta rekao čekam, jedva čekam da ga vidim, da dođem u sudnicu i tako dalje, sad pošto je doteralo cara do duvara, sad je morao da se službeno izjasni njegov advokat da
predsjednik Aleksandar Vučić nema vremena da se pojavi na suđenju. A nema, čuču, mora sa stambatom da otvara gondolu. Mora, ovo je duže. Čekaj, stani, ajde da malo ovo sad jasno. Čekaj, samo me zanima još jednu stvar. Kako to da si ti tužio Vučića, što je rekao da si šef međunarodne bande lopova, a Srbija i državno tužilaštvo srpsko nije tužilo tebe na osnovu informacija Vučića da si ti šef međunarodne bande lopova? Zato što to, brate, nema dodirnih tačaka ni sa istinom ni sa pameću. Dakle, ja da sam šef međunarodne bande lopova, pa ja ne bih predsedavao Ujedinjenim nacijama. Pa ja ne bi umalo postao generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Pa ovaj bi te zatvorio čim prije, brate. Zatvorio bi me on, neko drugi, treći. Uočili bi me na nekom aerodromu. Pa ljudi, to nije, nema veze sa istinom. Ja nešto razmišljam da ti ako si šef međunarodne bande lopova, šta bi ti bio problem da budeš predsjednik Srbije onda? Pa, na primjer, da budeš na vlasti u Srbiji. Šef, to je jedna... Biti šef bande lopova, pa je sad kažemo međunarodne, pošto je naš region, ima puno država i tako dalje, je očigledno jedna od pozitivnih kvalifikacija da se neko ozbiljno kandiduje za to. Evo, odmah lete ove Vulinove bušice. Da. Vulina mi instalira ove. I, a sad, jesi, pazite, ljudi, a sada misli šalu na stranu. Ovo je jako teška optužba. Dakle, ne samo protiv mene, već implicitno optužba i za Srbiju. Ja imam najbolji tim advokata u Srbiji, brane me advokati Narodne stranke. Narodna stranka ima najbolje advokate u Srbiji, i Vladu Gajića, i Boru Borovića, i sve ostale koji se nalaze, bivšeg sudiju Vučinića i tako dalje. Dakle, ja sam javna ličnost, bivši predsjednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Imam najbolje advokate. I ja ne mogu da dođem na sudu do pravde. Pa šta je onda ostalo za običan svet? Pa dobro, druže, šta je onda ostalo za tebe? Pa Vuče, znaš li sam gdje živimo? Nego, ajde, pazi ovako, Kulačin i ja smo imali mala sporenja oko toga šta će nam biti teme. I, jer ja sam zaista, najavljujući te i kao direktora CIRST-a, imao u vidu i kao neko koji je bio na nekoliko tribina CIRST-a, imam u vidu, brate, da je ekipa koja je došla, tako ću ih nazvati, na vlast u Americi, da ti vrlo dobro poznaješ te ljude i da ćeš nam biti od velike pomoći od toga da nam kažeš šta čeka svet dolaskom Joe Bidena na vlast i šta čeka Zapadni Balkan dolaskom Joe Bidena na vlast. Pa će onda... A Joe Biden, by the way, danas, večeras, u ranim jutarnjim satima, ili tako? Da. On postaje zvanično predsjednik Amerike. Zaista nismo... Znači, više nemamo kad postane. Postao je čovjek predsjednik Amerike. Mislim da ne možemo da imamo boljeg sagovornika. Ne, naravno, to da. Jer Vuk je organizovao tolike tribine. Tribine o međunarodnim odnosima. Dosta ljudi koji imaju, ljudi koji su baš u administraciji, koje je on izabrao. Ajde, molim te, reci nam... Jedna od najvažnijih osoba u administraciji je učestvovala na tribini CIRST-a pre dva meseca. Tako da je ona sada jedan od važnijih ljudi u Beloj kući. Ajde, šta će biti? Šta će ona biti? Ona je jedna od ljudi koji vodi unutrašnju domaću politiku. Ona je šef budžetske službe. Da. Ona nadgleda budžet. Jasno je sve. Za celu Ameriku, prema tome je dosta to je sve jasno. Interesantno. Ona je, naprimjer, sad neću poredim sa našima, pa nemaš kime. Nemaš kime da je poredim, ali dobro. Nemaš kaći što globalno, šta to znači? Znači, imajući u vidu Trumpov populistički, suverenistički odnos, antiglobalistički odnos, razvaljivanje celog koncepta višedecenijskog koji se uspostavio na planeti, sada ja mislim da administracija Joe Bidena ima pred sobom zadatak da nekako pokrpi to što je Trump napravio. Tačno. I zbog toga ja mislim da će fokus Bajdenove administracije, pa ja verujem za celog prvog mandata, biti, pa sad da ne licitiram brojkama, ali u velikoj meri skoncentrisan na domaću politiku. Jer ono što se dogodilo u prethodnih 4 godine, a pogotovo u poslednja 4 meseca, ili poslednje 4 nedelje, ako hoćete, sa onim upadom u Kapitol i tako dalje, ono je imalo razarajući efekat za američku domaću politiku i za društvo. To je jedna kulminacija procesa koja je ključala nekoliko godina.
I ne bih rekao da je Trump onaj koji je to prouzrokovao. Mislim da je Trump posledica tih procesa. Amerika je u jednoj političkoj i u društvenoj krizi već duže vreme. I postoje tri važna razloga za to. Prva stvar je rasni problemi u Americi koji se nisu poboljšali u prethodnom periodu, već su se pogoršali. I tu ne mislim samo na Afroamerikance, već na sve moguće rasne podele u Americi. Druga stvar je američka ekonomija, jer je američka ekonomija i američki kapitalizam koji generalno prednjači danas u svetu po svojoj snazi, inovativnosti i tako dalje, stvorio jednu vrstu privrede koja je munjevito krenula da se transformiše ka digitalnim načinima poslovanja i proizvodnje. I u tome je jedan mali broj ljudi, kompetentnih i stručnih za to, ostvario ogroman profit, postali su milijarderi i tako dalje. A jedan veći broj Amerikanaca počeo da biva bez posla i bez neke, naročito, svetle perspektive. Treći razlog je medijska, što mainstream medijska, a što društveno-medijska slika koja je u Americi tragično polarizovana, pa možda čak gore, verujte mi, nego i kod nas. Dakle, ta tri izvora nestabilnosti su kulminirale onim upadom na Kapitol i nova američka administracija nasleđuje situaciju u kojoj će morati da 90% svojeg angažovanja, energije i pažnje posveti na tome da pokuša da tu situaciju zakrpi i vrlo je upitno da li će u tome uspeti. Jer Donald Trump, kao što znate, je po drugi put impičovan ili opozvan, ali u jednom domu američkog parlamenta. I sad, bez obzira što on više od danas nije predsednik, u Senatu, u drugom domu američkog parlamenta, nastavlja se njegov proces koji je de facto sudski proces protiv njega. I on će se nastaviti bez obzira što Trump više nije predsednik. Taj proces se nastavlja sa namjerom da se Trump onemogući da se vrati u politički život. Ja nisam siguran da će to uspeti. Ja mislim da je Trump daleko od toga da je pobeđen. Vidjet ćemo. Mislim da to u Senatu nije jedini pravni proces koji će se voditi protiv njega. Vrlo verovatno će se voditi i neki drugi pravni procesi po američkim sudovima. Ali sve i da to onemogući Donalda Trumpa da se bavi aktivnom politikom. Ideja trumpizma je u Americi i dalje pakleno jak. I taj steg će preuzeti ako sam Trump ne bude nastavio da ga nosi, a on će učiniti sve što je u njegovoj moći da on bude taj koji nastavi da ga nosi, preuzeće neko drugi. Dakle, podele u Americi i unutrašnji sukobi u Americi će po meni biti glavna stvar koja će obojiti Bajdenovu administraciju. Dakle, pitanje je do koje mere će Bajden i njegova ekipa biti u stanju da se bavi nekim drugim pitanjima, spoljnopolitičkim pitanjima. Tu dolazimo na drugu temu, da. A i kad krene da se bavi spoljnopolitičkim pitanjima, naravno hoće. Krenut će od stvari koje su od daleko većeg prioriteta za Ameriku nego tamo neki Balkan. Kina, klima, Rusija, 300 čuda. Evropska unija. Odnosi transatlanski i tako dalje. Ali da li postoji mogućnost? Mi smo svedoci bili da je pred kraj Trump, odnosno poslednja godina Trumpovog mandata, je dovela jedan agresivni pristup pojavom Grenela u to rešavanje problema na Balkanu. Da li je moguće da postoji takva neka ekipa koja će imati zaduženje da pokuša da... Pa znaš šta, ne može da bude to isto kao za vreme Trumpa, pošto je kod Trumpa bilo relativno rasulo u tom smislu da se sam Trump bavio isključivo sobom i svojom promocijom za reizbor i pustio da ko radi šta, ko hoće, manje više. I onda se tu našao neki Grenel koji je prepoznao šansu da neku stvar zgrabi, da je dovede Trumpu na noge pred izbore,
a to je taj Vašingtonski sporazum, i da dođe i da pokaže šefu, evo šefe, daj da mi napravimo neku dobru priču, da se ti lepo slikaš, da tu se proglasi kao neka navodno pobjeda, istorijsko rešenje, kako crno istorijsko rešenje, i da na bazi toga zaradi spomenicu, u smislu da kad Trump bude pobedio na izborima, to se nije desilo, ali su oni se nadali da hoće, da nakon što Trump pobedi na izborima, Trump kaže, bravo momče, uradio si odličnu stvar, završavaj, sad ćeš ti da budeš savjetnik za nacionalnu bezbednost. Dakle, Grenell je tu stvar potpuno utilitarno doživeo, rekao, čekaj bre, ajde sad ću ja ovo da uzmem, ovo ću da šefu rešim, šef će da se lepo slika, stavit ćemo onog na hoklicu, stavit ćemo i onog drugog na hoklicu, pa će oni da premeste ambasadu iz Tel Aviva u Jerusalim, onda će da nam se javi Netanjahu da kaže bravo, nama će da se digne rejting, a posle ćemo vidimo šta ćemo s tim da radimo. E, ja mislim da takva vrsta objektivnog amaterizma u sprovođenju politike, jer je to Grenell radio bez koordinacije sa State Departmentom, bez koordinacije sa Evropom, bez koordinacije sa Savetom bezbednosti i tako dalje. Dakle, to je bilo samo show, to je bilo samo za slikanje. Takva vrsta amaterizma, to ne očekujem da će biti moguće u Bidenovoj administraciji, jer su oni manje više političari i birokrate starog kova koji poštuju proceduru, procese, saveznike, ne znam... Da li može u tom smislu da se očekuje, pošto je Vučić u finišu predizborne trke postao otvoreni saveznik Donalda Trumpa, da li može da se očekuje neka vrsta, pa ne mora kažem represije, pa ni osvete, ali... Posebnog naklona. Posebnog otklona ili naklona otklona od Aleksandra Vučića od strane nove administracije. Nesumnjivo. To nije bilo neprimećeno. I to ljudi koji su oko Bajdena, a koji isticujemo okolnosti, malo više znaju o Balkanu nego što su Trumpovi ljudi znali. Trump je bio okružen ljudima koji nisu imali pojma o Balkanu. Pa činjenica da je Vučić podržao Hillary Clinton 2016. godine je potpuno nestala sa radara tim ljudima koji su došli u Belu kuću sa Trumpom. Nisu to ni primetili. I praktično Vučić je jeftino prošao. A sada? Što je pogrešio. E sad ovaj put ja mislim će bude malo drugačije, jer ljudi koji okružuju Bajdena i te kako su primetili Vučićev ulazak u Trumpovu kampanju u samom finišu. I ne samo u Vašingtonu sa tim sporazumom, nego su on, Dačić govorili Trump je super, glasajte za Trumpa i tako dalje. Pa branili su ga do posljednjeg dana za izborna krađa. Pa to je bila jedan naročito mudar korak, jer sve ukazivalo da je situacija 50-50. I kad je situacija 50-50, ti da se kladiš, da igraš, ne znam, crvenu, a da ti je ulog odnos Amerike sa tvojom zemljom, to nije bilo mnogo pametno. Okej, pogrešili su, ovome su to zapamtili. Neće definitivno imati naklonost američke administracije, Bajdenove administracije, Vučić. E sad, do koje mere će to imati direktne reperkusije na ono što se dešava na Balkanu? Ostaje da se vidi, s obzirom na to da će ovi ljudi ipak krenuti sa nekim daleko većim i važnijim pričama, Kina, trgovina, klima, transatlantski odnosi. Ako i dođe do Balkana, pre svega će se baviti mnogo većim balkanskim ili bliskobalkanskim problemom, a to je Erdogan i Turska, koja je problematična na svoj način, nego sa tim nekim balkanskim državicama koje danas pod Vučićem i pod ostalima koji su na vlasti, nemaju neki naročiti... I sada dolazimo do ključnog pitanja, a to je kako ćemo mi da se izborimo sa ovim našim problemima koje imamo? Pa, ajde prvo u kontekstu ovog međunarodnog. Da prvo da potpuno pojednostavim, ja jesam diplomata, ali mislim da bi bilo korisno da stvari baš do kraja ogolimo. Vučić je u prethodnih 8 godina od ove zemlje, nažalost, napravio prćiju. I tako nas posmatraju. Sa dosta razloga nas posmatraju, nažalost, kao prćiju. Na čelu prćije nije normalno da bude neki filozof, akademik, diplomata i tako dalje, već Đilkoš.
Dakle, na čelu prćije, logično je da bude Đilkoš. Ako taj Đilkoš, usput, je i neko koga imate u fioci za 100.000 stvari, i ako je taj Đilkoš spreman da vam uradi apsolutno sve što od njega očekujete, onda taj Đilkoš možda nije nužno i najgore rešenje za vas da nastavi da vodi tu zemlju. Da bismo došli do situacije u kojoj međunarodni faktor počne da bude pozitivno zainteresovan za ono što se dešava kod nas, moramo sami sebe dovesti u situaciju da delujemo dovoljno ozbiljno, da se kvalifikujemo za ozbiljan razgovor sa njima i da ideju o Srbiji kao ne prći, već nekoj drugoj vrsti uređenja i države predstavimo na jedan njima interesantan način do te mere da oni kažu, pa dobro, možda vi i jeste neko koji zavređuje podršku. Danas to nije slučaj. Danas se Srbija gleda kao prćija na čelu sa Đilkošem. Da bi to promenili, moramo, nažalost, bez neke međunarodne pomoći, bez toga da prizivamo kišu, nadamo se najbolje, da će Biden, neće Biden i tako dalje, moramo da se ovde, kod kuće, malo bolje organizujemo, konsolidujemo i pristupimo sa jednim ozbiljnijim planom i idejom nego što je to, nažalost, moju i svih nas ovde bilo do sada. U tom kontekstu završili su se izbori. Bojkot je uspeo fantastično. U Skupštini nema skoro nikakve opozicije. Savez za Srbiju je prestao da postoji. Ujedinjena opozicija Srbije, ne znam, objasnit ćeš nam da li postoji ili ne, deluje kao da je opozicija u gorem stanju nego što je bila pre bojkota, osim što se bojkotom ogolilo ono što smo svi znali i pre bojkota. Kada je Đilas bio u ovoj emisiji koju smo radili u studiju portala, on je rekao dakle, da očekuje otvaranje RTS-a i dakle, dijalog između vlasti i opozicije pod posredstvom Evropske unije i da će u stvari to dovesti dotle da ćemo imati mnogo bolje izborne uslove i otvorenije medije nego što smo ih imali pre. Šta ti kažeš na to? Pa ima, ja bih rekao da ima tri strateška koraka od, da kažem, čemera u kojem se trenutno nalazimo do neke situacije u kojoj moguće zamisliti promene. I da, taj prvi korak jeste dijalog vlasti i opozicije o budućim izbornim uslovima, kojeg inače ne bi bilo da bojkot nije bio uspešan. Da je bojkot bio neuspešan i da tu sad postoji situacija u kojoj može se tvrditi da postoji, ne znam, neka opozicija u parlamentu, toga ne bi bilo. Sljedeći parlamentarni izbori bi bili za 4 godine. Bili smo uspešni u dijalogu, izdržali smo, dali smo reč, održali reč. Jedan značajan broj ljudi je što zbog toga što iz nekih drugih razloga odlučio da ostane kod kuće. Dakle, imamo dijalog kao prvi korak. U tom dijalogu mislim da treba nastupiti ozbiljno, konsolidovano, ne sa, ne znam, 15 pregovarača kod kojih svaki da izjavu posle svake runde dijaloga, jedan kaže jedno, drugi, drugo, treće. Mislim da treba da imamo jednog ili dva pregovarača ispred cele opozicije i da u prisustvu evropskih posrednika jasno izložimo šta je to konkretno što bi trebalo da se u Srbiji promeni da bi izbori bili polu fair, polu normalni, polu pošteni. Drugi korak je, uz pretpostavku da je ovaj prvi dobro urađen, da opozicija, nakon što je dobila te izborne uslove, ili bar pola, ili nešto napravila u tom dijalogu, da opozicija ima dovoljno ozbiljnu infrastrukturu, partijsku infrastrukturu, koja je u stanju da činjenicu da su se izborni uslovi nešto olakšali, iskoristi, ne bi li na tim izborima postigla malo bolji rezultat. Jer, ne zaboravite, džabe bilo to što ćete osloboditi ili poluosloboditi RTS. Ako nemate političku infrastrukturu koja će da vam omogući da posle toga na svakoj kutiji
imate svog čoveka. Jer na kutiji na kojoj nemate svog čoveka, tamo će da pokradu. Treba 20.000. Pa nema, znači nema šanse. Možete vi da sutra budete, da ovako kao što mi pričamo, mi sutra možemo pričamo i na RTS-u i da ne znam, 300.000 ljudi dođe i kaže, vidi bre, sad ću stvarno da glasam, ne znam, za opoziciju. Ako vi nemate u Ćićevcu ljude na izbornim kutijama i samo su SNS-ovci tamo, oni će da jave rezultat koji nema veze sa realnošću. Dakle, politička infrastruktura i to partijska infrastruktura, ja to stalno govorim, mnogi ljudi, razumem zašto, mnogi ljudi imaju sklonost ka, ne znam, pokretima, lokalnim, ovim, onim, sve to dobro. Ali ukoliko ne postoji umrežena republička državna infrastruktura koja je u stanju da međusobno komunicira, razmeni informacije, koliko ti na to mesto 312 glasova, ovamo 345, ovde su probali da razbiju kuti, ovde su probali da urade ono i tako dalje i tako dalje, džaba bilo svega. I treća stvar, i poslednja, kako ćete na tim izborima da nastupite? Da li svi zajedno? Da li u dve kolone, tri kolone, da li s jednim kandidatom? Ali to je sada već treći korak na koji se svi primaju, u smislu da sad diskutujemo, sad ko će da vam bude kandidat, neće vam bude kandidat, ali to je tek kad ste ušli u šumu, našli zeca, uvatili zeca, ražanj jasne napravili i sad ćete da napravili. Vidi, ono što znači, meni... To su tri stvari. Znači, samo da zaključim. Dijalog, partijska infrastruktura, način učešća na izborima, koji bi trebalo da bude, ako ne jedinstven, onda bar blisko koordinirano. E sad, gledaj, ono što pretpostavljam i Marku je delovalo veoma zanimljivo kada smo razgovarali, kada smo čitali i gledali sve ovo što se dešava u opoziciji, a to je da je deo bivšeg Saveza za Srbiju veoma siguran u to da će izbornih uslovi biti popravljeni. Da će biti drugačije. Znači, sada se bojkot, izuzev iz redova Narodne stranke, niko više ne spominje bojkot. Niko ne spominje bojkot. Ja ne znam šta njima daje garanciju da će biti popravljen izborni uslovi. Naročito u situaciji kada mi imamo izbore koji se prvenstveno tiču Aleksandra Vučića, to su predsjednički izbori. Pa ja mislim da je to jedan, nažalost, naivan pristup. Ja se slažem da je Narodna stranka praktično jedina koja govori o tome da ukoliko ne bude izbornih uslova koji su polupristojni, da izbore ponovo treba bojkotovati. A, znaš kako, za ovaj bojkot bili su strašni pritisci na nas i unutrašnji, a još više strani, da se od tog bojkota odustane. I zapravo Narodna stranka je bila jedina stranka, tvrdim, jedina stranka koja se ni jednog jedinog trenutka nije dvoumila, da li da se ipak preokrene ili ne preokrene. Neki su se preokrenuli, neki nisu, ali mi smo jedini koji se nismo dvoumili. Na kraju, to je uspelo. Ti sad ulaziš u pregovore zahvaljujući uspehu tog bojkota. I ukoliko nemaš opciju da ako probaju da te šibicare, ako probaju da ti prodaju rog za sveću, da ponovo kažeš, hvala gospodo, ovo je šarena laža, niste nam ništa zapravo promenili, mi ćemo opet da bojkotujemo. Ukoliko nemate tu opciju, vi zapravo ne možete da pregovarate. Ne možete na pijacu da odete da pregovarate o tome koliko ćete platiti paradajz, ako unapred dođeš i kažeš onom koji prodaje paradajz, ja kupujem sve. Moram da kupim. Ubiće me žena ako ne kupim paradajz. Pošto je. Znači, to znači ne možeš na pijaci. A kamoli u nekom ozbiljnom međunarodnom pregovaračkom, odnosno međunarodnom, zašto će biti evropskih predstavnika, prostoru. Dakle, mora da se ostane rezolutan, da ukoliko ne dođe do ispunjenja minimalnih zahteva opozicije, idealno jedinstvenih, da će se ponovo bojkotovati. Jel imamo vremena za... E, znaš šta, meni još tri sitna pitanja su ostalo u glavi. Ja imam ono što sam pa imamo vremena, šta radimo? Imao mali nesporazum, što sam imao nesporazum sa Vukom oko izbora u Šapcu. Imao sam jedan tekst, u Danasu, pa samo sam hteo dobro, da... Dobro, a ti za taj nesporazum, a ja ću za nesporazum sa Slavija Srpske nove godine. E, da. Ajde. Suština moje primetbe na tvoju odluku o Šapcu nije to što si ti rekao ne, mi to ne podržavamo, ne možete izaći na izbor i tako dalje. Nego to što je Šabac... moja zamjerka tebi je bila što barem nisi došao u Šabac i razgovaraš sa tim ljudima.
pa da se raziđete ko ljudi, a ne centralna stvar srpska, napišemo saopštenje iz Beogradske centrale, poništavamo odbor u Šapcu i tako dalje. Sećaš se, tvoja kampanja je počela u Šapcu. Ceo grad je stao iza te kampanje. Sve je bilo tako. Najbolji rezultat je bio u Šapcu. Predsednička. Predsednička kampanja. Najbolji rezultat je bio u Šapcu. Ja sam mislio da su ti ljudi zaslužili barem da sednete i da porazgovarate, a ne da budu saopštenje. To je mišljenje mene sa strane. Ja sam to sa strane gledao. Ti kažem ja iznutra, pa ti stvarno misliš da mi nismo razgovarali s njima? Ne jednom, nego 100 puta. Pa to je bila diskusija na glavnom odboru. Čovjek je izašao i rekao, relativizovao odluku o bojkotu. Ja mu odgovorio. Dobro, mi to ne znamo. Posle toga dolazilo troje, četvoro ljudi. To mi se vrlo ozbiljno razgovaralo. To što mi naše unutrašnje ozbiljne razgovore u stranci ne puštamo u etar, jer smatramo da to nije ozbiljno. To je druga stvar. Prvo što je izašlo u etar je zvanična odluka u raspuštanju. Ali naravno da smo pokušali sve da ih ubedimo da ne srljaju u tu pogibelj koja nije imala apsolutno nikakvu šansu za uspeh, jer ne da nije postojala mogućnost da ovaj režim dozvoli da postoji pobeda, da postoji neki bastion. Oni su bre totalitaristi. Oni se ne osjećaju prijatno ni u jednoj drugoj, u nekakvom drugom ambijentu, osim u kojem imaju 100% kontrolu. Pa su se sad malo našli u nebranom grožđu, imaju 100% kontrolu u parlamentu, i onda shvatili, a kako ćemo sada se pretvaramo da smo demokratija i na kraju morali da pristojimo na ove prevremene izbore. To je meni bilo zasmetalo i ono, sad si ti nažalost potpuno u pravu, naknadna pamet ne pomaže ništa. Pa ne pomaže ništa, ali dobro. Izgubili smo Šabac. Je meni jako žal zbog toga. Čak ga nismo ni pošteno izgubili. Ako dođe do razbijanja Srpske napredne stranke, na naš deo, na kom bi bila, na čijem čelu, na čijem čelu bi bila... Kako mu sevaju varnice u očima? Zorana Mihajlović, pa nešto, bili smo, popilo se malo zlata od jabuke, sedeli smo Draža, on i ja, prošle epizode. Pa nije, pa pazi, pa pre svega, dopisivali smo se mi, javljaju meni, telefon. Nemoj da ti javljaju, gledaj sam. Gledaj sam. Ej, slušaj, javljaju mi, da završim pitanje. Bio sam na putu, Sarajevo, i javljaju mi telefonom, kaže, eno, kaže, sjedi Marko Vidojković i Draža sa Šajkačom i ko nešto prozivaju. Ja kažem, kako bi Šajkačom sjedi s Draži? Ja sam predvidio da u toj... Ja znam da si ti vrlo posvećen pravljenju lokalnih odbora. Jeste. Pa sam zamislio situaciju, dakle, daj Bože da se razbije ta Srpska napredna stranka kao što se svojevremeno razbila SRS. Pa sam zamislio da bi na čelu normalnog dela, ajde kaže, Srpske napredne stranke ostala Zorana Mihajlović, a onda sam rekao sve ovo ostalo bi pobeglo u Narodnu stranku koje Vuka Jeremića. Misleći, prvo znajući da ćeš nam biti gost u sledećoj epizodi, a drugo, znajući, brate, da prvo, to su naprednjaci, slično se zovete, napredna narodna, razumeš? Šta oni znaju, brate? Ako dođe do tako nečeg, znaš koliko će preletača srljati baš kod tebe? I baš me zanima kako će narodna... Pa kažem ti, slično se zovete, ovo je napredna, ovo je narodna stranka, znaš? Gledajući iz njihovog ugla, meni se čini da će oni da iskalkulišu i da kažu, čekaj, ajde, mi ćemo sad ovde, razbila se ova Srpska napredna stranka, ne znam šta se desilo sa Vučićima i to, tamo Zorana Mihajlović neće nas vidi, a ovde nema ni jednog odbora, ni jedne opozicijone stranke, a vidimo da Vuk Jeremić voli da se prave odbori. Evo, naša storica, malo smo krali, ništa strašno, Srpske napredne stranke, mi smo da dođemo, ovde napravimo odbor Narodne stranke u Prđigoncu kod Dudulovače. Pazi, ja mislim da si... Ja razumijem logiku, ali mislim da je potpuno pogrešna. A zašto ti kažem i zašto? Narodna stranka je jedina opoziciona stranka koja danas u ovim okolnostima polarne zime u političkom smislu za svako ko hoće se bavi opozicionim radom. Jedina je stranka koja ide i gradite odbore. Svi drugi čekaju da im s neba padne ne znam šta, da padne Vučić, pa da onda krenu
da rade. Da rade i da im onda prilaze takvi kao što ih ti opisuješ. Mi danas u Narodnoj stranci gradimo u svakom selu, u svakom gradu, u svakoj opštini u Srbiji odbore, danas kad je najteže, zato što kada Vučić, pod jedan, zato što mislimo da bez te infrastrukture uopšte ne može ni da dođe do promene. A pod dva, zato što planiramo da po obaranju Vučića, a mi mislimo da ćemo biti uz svo dužno poštovanje moje subjektivnosti, ako mi dozvolite, mi mislimo da ćemo biti deo sledeće vlasti, da bi tada zamrzli učlanjenje. Dakle, mi danas pravimo odbore znajući da onaj koji danas uđe, on je pravi. On je pravi, on će da ostane, njega nećeš da kupiš ni za malo para, ni za mnogo para, ni za radnički i tako dalje. Danas mi imali smo naravno kao i svi iskustva i sa ubačenim elementima i tako dalje, ali oni ispadaju kao gnoj. Marko, idemo napred, ne uspevaju da nas sapletu i iskaču ljudi. Dakle, da završim. U Narodnu stranku se ulazi danas. U Narodnu stranku neće moći se ulaziti nakon što Narodna stranka postane vlast. Moram da te pitam za Nikolu Jovanovića. On je bio u ovoj emisiji kao, brate, tvoj najbliži saradnik. On je bio tvoj najbliži saradnik i u CIRST-u. On je bio vrlo, mislim, ugledan, on je bio vođa opozicije u Beogradskoj skupštini i vrlo ste se nemilo rastali. Znači, bilo je stvarno ružno. Pa kao što kažem, idemo napred, a čirovi pucaju i gnjilo tkivo otpada. I čekaj, sad već kad smo kod čireva i svega toga, što bi Marko rekao, neke ptičice na grani su nam rekle da nije nemoguće da Narodna stranka razmišlja o koaliciji sa Dosta je bilo. Ne. To ono isključiš kao. Pa mi smo rekli. Pa mi smo, bre, ljudi rekli. Onda okej. Ko je izašao na izbore? Ko je izašao na izbore? Tad, 21. juna. Uz Vučićevu pomoć ili bez Vučićeve pomoći, i zbog toga si to možda čuo ili je to neko tako pročitao, ja sam rekao, jedini koji su izašli na izbore 21. juna. Da, verovatno se zbog toga to... A da im nije Vučić skupljao potpise, to je bilo, to je Dosta je bilo. Znači, ni strane sa PSG ne dolazi u ovdje. Te strane je jedna olakšavajuća okolnost, s obzirom da oni nije im skupio Vučić potpise. Svima ostalima jeste, uključujući Pokretu slobodnih građana, Čedi, Čanku, Zavetnicima, Čomički, Miši, Vaciću i svim ostalim sličnim političkim organizacijama. DJB? Ne. Ali s obzirom da su izašli na izbore, oni za nas nisu legitimni partner. Nije čovjek bio stvarno dugo, pa možemo malo i da odužimo, ali reći samo jednu reč. Grigorije i znak pitanja? Pa to je jedan od naj, da kažem, ozbiljnijih glasova na srpskoj društvenoj, ne političkoj, nego društvenoj sceni u poslednje vreme i, nažalost, nakon neke poluinsinuacije da bi on mogao biti kritičan prema onome što se dešava, čovjek je prošao onu vrstu toplog zeca kroz koju svi inače prolaze. Ja sam prošao kad sam završio trku za generalnog sekretara. Evo te, ja sam prošao kad sam bio kod tebe na drugarskom sastanku. Pa su te krenuli da nabadaju. U svakom slučaju, ja mislim da je napad na vladiku Grigorija, koga ja poznajem, jako poštujem, jako cenim, u taktičkom smislu, o strateškim stvarima možemo pričamo nekom drugom prilikom, je napad na činjenicu da bi on možda mogao sledećeg meseca biti jedan od tri imena koje će završiti u šeširu prilikom izbora novog patrijarha srpskog. Neće to Vučić da dozvoli. Pa, upravo zato što mu se ne mili takva jedna, takav jedan scenario, ovo sve što se dešava, ovaj brutalan napad na vladiku Grigorija je pre svega motivisan tim. A Aleksandar Vučić, koji nije u stanju da istrpi da od 170 i ne znam koliko opština u Srbiji, jedan Šabac ne sme da bude opozicion. Zamisli kako bi mogao da živi sa crkvom koja
nije jedan od njegovih žica koje povlači kako hoće. Zato igra se. Ja ne verujem u to, jer ako ima Boga, Bog će da izvuče onoga koga treba. Dobro, dobro. Ne. A ja neću da idem dalje pa da pitam šta će bude sa Šeširom. Ma neću. U kome ne sam Šeširom vezanom za patrijarha, nego sa Šeširom vezanom za predsjedničku kandidata. Možda još rano. Rano sada. Pa ne, ja mislim da je... To je onaj treći... To je treći korak u kojoj je pričao. Pa ljudi, znači, bilo kakva vrsta, insinuacije ko bi to mogao biti, bi bila polusmrtna presuda za tu osobu, ljudi. Pa to je već jasno. I zato idemo na Magareći kutak! I evo nas u Magareći kutku, probat ćemo da budemo, jel, efikasni, ali moram, Vuče i Marko, moram na početku da vam pročitam poruku koju sam dobio. Ovo je poruka koja je razredna starešina poslala đacima svog odeljenja jedne osnovne škole u Valjevu pred početak školske godine, na drugog polugodišta školske godine koji je bio u ponedeljak. Dobar dan, dragi učenici. Idemo ponovo po grupama u školu. Ova grupa ne dolazi na nastavu, prati čas preko Google učionice i preko RTS planete. Znači, obe grupe rade podjednako u školi ili kod kuće. Mere zaštite još uvek su na snazi. Ponesite maske i alkohol. Želim vam srećan početak drugog polugodišta i citirajući našeg predsjednika Aleksandra Vučića, želim vam puno uspeha, težak i naporan rad, živela Srbija. Koja škola? Škola... Daj je izdrukamo skroz. Ma hoću samo da... Daj odmah reci ko je, brat. Sestre Ilić. Kako? Sestre Ilić. Gde? Osnovna škola Sestre Ilić u Valjevu. U Valjevu. U Valjevu. E pa, deco, ako slušate predsjednika Vučića, možda ćete postati upravo ovo što ćemo sada videti na malim ekranima. Moram nešto samo još da kažem, Sara, pa ako mi dozvoliš. Naravno, naravno. Pre neki dan je bila obeležavanje, Bogu hvala, Srpske nove godine. Na jednoj televiziji mi smo imali jedan zastrašujući performans navodnih voditelja, novinara, koji su onako stave šajkaču, pa se sprdaju sa srpskom tradicijom, pa ne znam šta rade. I to je mene iskreno, lično, užasno pogodilo. Znate, sa tom šajkačom neko je ginuo ovde za slobodu. Naravno. Neko je nama obezbeđivao ovde da mi danas sad živimo... Neko je svoj život položio. I ti se sprdaš sa šajkačom, nekom je to bio simbol, sve na svetu. Ti se sprdaš sa tim na takav način. I vređaš srpsku tradiciju. Šta mu je, bre? Sa šajkačom si peče rakija, bre, na glavi. Pa, on priča ko izbjegao vojsku, bre, nije u vojsku. Dripac. I plači p***ka, moram tako da kažem. Iako će da bude bipovano. Ovo nemoj da se bipuje. Pa bipovat će, šta će. Ja ću da kažem ako treba. Pa kaže. Neću, ajde. I Vuk će da kaže ako treba. Dakle, ovo je bila reakcija Bizonova, a vidi se da je Bizon da nije Srbin. Vidi se. Vidi se da ne kapira čovječe. On ne kapira, bre, srpsko veselje, bre, pravo. Ne, to je... Kao on, ja nosim... Pa čekaj, ako ti nosiš šajkaču, da ćeš to isprnje sa šajkačom. Da, sram ga bilo, bre. Mi slavili Srpsku novu godinu, koji dripac. Ej, brate, jedini smo slavili Srpsku novu. Od svih televizija jedino mi slavili. Imali smo kulturno-umetnički program. A Vuk Jeremić, vrlo dobro zna. Ja sam slavio na Jahorini. Znamo mi sa našim kolegom, drugarom isto. Vuk Jeremić, prvim gostom u studiju Koromanu. Znamo mi s kime je on bio. I Vuk Jeremić vrlo dobro zna kakav je Đuka Bizon. Misliš? Da, da. Znam da znam, znam. Zato ja stalno kažem da je Đuka naš. Đuka je naš. Imao bi ovaj, pa ne, pa mogu bi da ga šališ. Imao razumevanja za Đuku, eto. Pa, na neki način... Je li imao opravdanje od sutra kad bi došao i kaže Vuče? Nema, Đuka je advokat Andreja Vučića u tužbi protiv Miki Aleksića. Miki Aleksića, koji inače... Zbog onoga što je ispričao Jovanjici, zbog onoga što je otkrio Jovanjici, je popio jednu desetak tužbi, verovali ili ne. I da bi mu na kraju i predsednik države, sad će Aleksić da tuži i predsednika države, rekao da je u stvari Miki Aleksić taj koji je gajio marihuanu na Jovanjici. Miki Aleksić je poljoprivrednik, on se bavi poljoprivredom, jako je fakultetski obrazovan čovjek. Ma, on je čovjek koji je izašao i udario direktno u oko. Puno ga pozdravio od nas. I, inače, Miki Aleksića danas, ovih dana, na ulici saleću ljudi,
vrlo perfidnu kampanju vode protiv njega. Pored svih tih stvari koje ga ono, napadaju po medijima, tuže ga, pritiskaju ga i tako dalje, ova užasna, nesrećna stvar koja se dogodila sa otkrićem ovih silovanja, svi režimski mediji, primetit ćete, govore Miroslav Aleksić silovao. To je Miroslav Mika Aleksić. On se zove, nažalost, za Miki Aleksića se zove kao i on. Dakle, vi kada čitate režimske portale i čitate režimske novine, oni će namjerno pisati uvek Miroslav Aleksić. Čovjeka su na ulici dva put pitali, jao, brate, šta ti ovo radi? Šta uradi onoj deci? Ej, znači, našeg potpredsednika, poljoprivrednika, bivšeg narodnog poslanika. I predsednika opštine Trstenik. Da, namjerno pokušavaju režimski mediji da dovedu tom gebelskovskim trikom, inverzijom, u vezi sa ovim užasom koji se dobro, dovodio. A mi, ajde, opet malo da probamo da vratimo osmeh na lice. Doktor Kon, drkon! A ako neko misli da su te kratke pauze za hranu, eventualno za kafu uz to, nešto što je izmišljeno, onda živi u traumatičnoj zabudi. Ima neki koji kažu da im nisam više kolega. Oni za mene jesu kolege i dalje. Krše direktno zakletvu. Slušajte, nisam ja ničiji. I to više treba, krajnje je vreme da se to zapamti. Ja sam ovde da branim ovu zemlju od ovoga virusa. I to je sve. Ništa drugo me ne interesuje. Je li ga ništa drugo ne interesuje? Pa znaš šta, to, da se iskoristim onim citatom, znaš, iz Balkanskog špijuna, kada Bora Todorović kaže, živci su vam popustili. Živci, ja. A sad, mislim, šalu na stranu, jako je tužno bilo gledati ovih meseci jednu negativnu transformaciju svih, da kažem, članova tog kriznog štaba iz nekoga u koga smo s pravom gledali kao nekog koji će da nam ulije samopouzdanje, koji će kaže šta sve i kako treba da se radi. Pa možda su u nek početku i neke stvari i bile dobro rađene, onaj mart, april i tako dalje. Neke stvari su bile bolje nego što je čovjek mogao da se nada. I snabdevanje i neke mere i tako dalje, ali kako je vreme odmicalo i kako je praktično ta njihova bliskost sa režimom trajala, ništa ne može da opstane normalno, ništa ne može čestito i od integriteta da opstane u toj bliskoj simbiozi sa režimom, a to je njima sad potrajalo dovoljno dugo da ljudi više ne mogu da se prepoznaju. Da, ja sam čak i napisao u jednom tekstu da i on pravi promoter one kontra tvrdnje, ono, bolje grob nego rob. On je bolje rob nego grob. On čovjek nije svestan da je postao rob Aleksandra Vučića. Jer njemu je jedan Goran Vesić. Jedan razvodnik straže mu odlučuje o epidemiološkim merama. To ti je kao ono u Rašanu u Ratovima zvezda, taj prelazak na tamnu stranu koju ti u stvari počneš da preleziš i ne osjetiš kad si prešao. Ili kao Gospodaru Prstenova kad prsten počne da nosi tebe, a ti ne prsten. To se, nažalost, desi u bliskom dodiru sa zlom. Nekome pre, nekome kasnije. Dobro, sad sreće, sad smo dobili kineske vakcine, pa će pobedimo tu koronu napokon, jel? Ali, ljudi moji, ako vi uspete da razumete šta je ovaj čovjek hteo da kaže, ja vodim na piće. Bila je problematična upravo ta linija Leskovac-Vlasotince zbog toga što ogromna trafostanica bila izložena velikoj količini vode. Znate sami da je to električna energija se pretvara u mehaničku i dolazi do opasnost po život, ali sada se to reguliše i zahvalio bih pored Vojske Republike Srbije i policiji koja je takođe promptno, snažno, jak pomogla nama i blokirala, znači onemogućila da dođe do većih konsekvenca na tom prostoru. Ali, zahvaljujući predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću, zahvaljujem velika ministru odbrane Nebojši Stefanoviću, Vojsci Republike Srbije koji je uvek bil uz narod, ta sinergija, energije i jedinstvo uvek daju rezultat.
Ale Kulačene, kamo prevod? Kamo prevod na ovaj? Pa šta znači spromptno? Pa ne znam da te vam je opasnost. Pa nema ti čovjeka da se mešaš. Znači, čovjek tvrdi za sebe, on je rekao javno da je završio Oxford. Cambridge i Harvard i Oxford. Tri u jedan, bro. Ne, ja sam završio samo Cambridge i Harvard, a oni još i Oxford. Tako da, ono, ja bih uvijek da dva put poslušao prego što počne se smijen. Ja vlagaš mi lape tamo, između predavanja. Ma ne, ja imam pojma, ali oni su, znači, taj ekipa. Ali ne, uvijek volim kad vidim Cvetanović, on uvijek volim, što kad se pojede na temu, to je... Pa to jeste... To jeste ovo i smešno kad ovako pustimo, ali on tamo, ljudi, je Bog u tom Leskovcu. Ja znam, ja u Leskovac idem često. Narodna stranka ima dobar i jak odbor u Leskovcu. Tako da sam upoznat sam sa situacijom u Leskovcu. Tamo ti ovaj čovjek je ono što je palma u Jagodini. I sad, pustite ljudi, ono, šalu na stranu, ovakvi ljudi vode Srbiju u 90% lokaliteta. Đavo je odneo šalu. E, vidiš, Marko još ima dilemu. I zahvaljujući ovom sljedećem prilogu, njemu su sve dileme otišle, više nema dilemu i našao je lek za koronu. Ljudi, gledajte pažljivo Happy, jer možete da nađete bukvalno lek za sve. I zajebite vakcine. Kako sami ljudi sebi pomoći? Imate sve pri ruci, ja ću vam reći kao. Prvo, treba kristiranje. Svako to može, ali urinom svojim. Da kupi i da skuva i onda da razumiješ. Kristira se. I onda razumeš. A ova čekaj, mala koja čini čuda, ova deluje kao da je to probala. Nemoj da si razobrazan. Ovo smo sidilo ovako, ono. Pa što da ne proba? Da otko znaš? Pa što da ne proba? Ja ću večeras, znači, i nema, kak ima? Pfizeru, brate, prekidaj proizvodnju. Kovaj urin. Dragi gledalci, ja sad neću se smijem, zato što sam prošle nedelje sam se smijao na jedan vic, a posle to ljudi videli na različite načine. Posle si skupo platio. Posle, tako da ja ovaj put neću se smijem. Ali ovo je jutarnji program. Joj, čovječ. Pa nema, ja vam kažem da vidite gledalci kad budete gledali ovu emisiju, ja sam ovo već isprobao. U svaki slučaj, pustiti to. Ili nema korone, a? Pa da. Ja ću ipak vakcinu. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vam na pozivu. Dakle, dragi gledalci, to bi bilo to što se tiče 147. izdanja Dobar loš zao. Ovog puta nema zezanja za laku noć. Kolega, odjavi. Hteli smo na ovaj način da se podsjetimo i da nikada ne zaboravimo da je Oliver Ivanović streljan, ubijen sa leđa i da nikada, nikada ne smemo da prestanemo da tražimo odgovor koga je ubio i ko je autor ovoga što ćete vidjeti. Laku noć i vidimo se 7 dana. Kakav je čovek Oliver Ivanović, kandidat za gradonačelnika Kosovske Mitrovice? Svega nekoliko sati nakon što je izašao iz sedišta njegove stranke, rođeni brat Igora Rajčića, kandidata sa Ivanovićeve izborne liste, brutalno je izbo nože mladića Miloša Šćepanovića, koji je potom preminuo. Oliver Ivanović nije zaplakao nad ovim ubistvom, ali je zato umeo da 15 dana plače za svojim Volkswagen Passatom. Da li je Ivanoviću član porodice Volkswagen važniji od života člana porodice Šćepanović? Da li želimo da ovakvi ljudi zastupaju interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji? Da li želimo da nas vode ljudi kojima je više stalo do svog automobila nego do života svog sugrađanina? Nepošteni ljudi koji su izdali naše poverenje, ljudi koji imaju podršku Prištine. Načunite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijape bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se dokazuju ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz, jer kao individua svi
Svaki je ništa, demonstriraju silu bez nekog višeg cilja. Zajebu se u najavi pa i za rečet ki se ginja. Al' deca nisu kriva, učena su pogrešno. Pa ga je mrđu što je neko davno posejo. Da li je to potrebno jer tome nema kraja. Moraju da skontaju, da pokidaju lanac, da nađu viši nivo i manu se sranja. Jer za bolje sutra mora radiš danas. I'm the next best to reach it. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach.